Zoran Mojsilov vajar na svoj način oblikuje prostor. Sa kamenom, drvetom, metalom, sa estetskim i umetničkim ciljem, skulpturama daje trodimenzionalni oblik kroz poseban pristup. A nije svaki pristup predmetima, a ni ljudima isti. To upravo dokazuje Mojsilov koji svoje radove koji su nastali i još uvek nastaju u Francuskoj Americi u selu Vlasi nadomak Pirota. Prva skulptura Rvači nastala je 1970. godine, a za nju se vezuju anegdote. Doduše, za svaku skulpturu Zorana Mojsilova. Znači, trenirao sam rvanje i odem kod Momira Kecmana koji je tad bio neki prvak Evrope i vidim kod njega trofej od bronzu, znaš, ovaj, napravljen. Ja kažem, ja ću si napravim svoj trofej i napravim ove rvače i dole napišem kako sam bio megaloman i kad sam bio malečak, napišem Zoran Mojsilov prvak sveta, prvak Evrope, to mi malo beš. I pokazujem ovima u ulicu i oni kaže, lele, aj će idemo, ima li još gde si ukradal to? Pošto tad sam bio, bilo me ovaj glas ne kao umetnik, nego kao lopov. I onda ovaj, kaže, ma jok bre, to je specijalno, dobio sam bre na svetsko prvenstvo. Ovaj, lažeš! Či idemo da kradnemo još. I kaže, ma jok bre, to sam napravil ja. I ovaj, kad jedan gleda taj, to drvo i kaže, on je to stvarno napravio. Kako znam? Pa znam pošto je ukrao moje drvo. A ono bilo zasečeno ovako ispod. Na samom ulazu u selo Vlasi Zoran oblikuje orah star 100 godina na imanju svoje babaduke koja mu je, kaže, usadila ljubav prema umetnosti. Sada nastaje ljubav na seoski način. I Kamik i Orej imaju priču neku i on će mi kaže šta da pravim. Tako da ovaj, sad će ga tu osturim i onda, znači on je rasao na ovu stranu, ja sam ga okrenuo na ovu stranu i to će da bude ljubav na seoski način. Znači malo kolci, malo tekvoje, malo bckavo, malo, ama će se nagodimo nekako. Prisjeća se i dodola i prvih pojedenih puževa, detinjstva pod nom umulja. Me nose u cedilo, tutun, teja rabote, ramće i vraćamo se i ono, teti ljutače, teti lisičarke, puževi. Znači prvi eskargo što sam jeo, to je s babu belo, s 3-4 godine. Poslao ti do u Francusku, oni naplaćuju eskargot. Sećam se jednog dana, ja, tuva beše vada, voda još išla, ja skovu navađujem, a baba od grče redovi. I ovaj, i odjednuš poče da udarate ka Sveti Ilijo Gromovniče, daj ćišu te rabote. Kažem, babo, pozdravi lođu. Kažem, šta misliš da sam poludela? Kažem, pa šta drugo da mislim? Kažem, ma jok bre, igram se za ćišu. Ja kažem, pa to sam učio u školu, oj dodole, znaš, te rabote, ali nisam znao da još postoji tuva. Kažem, ma to nije ništa. Mi kad beomo mlade... Mojsilov će svoju prvu izložbu u Pirotu imati 8. avgusta u galeriji Čedomir Krstić. Reinkarnacija šerpe, lonci i poklopci svojevrstan je prikaz jednog doba, predmeta nađenih u reci Jermi, oblikovanih u celinu, skulpture oca, majke, deteta. Događaji koji su obeležili život Zorana Mojsilova mogu se vidjeti u njegovim radovima. Sa šerpama, loncima i poklopcima se živi, a oni će živjeti večno kroz vedri duh Zorana Mojsilova.